Dobroveče svim zadrugarima, dobroveče mom Ćaletu i gledalacima. Ja ću biti kratak, evo ja bih sačuvao LL kapetana, Filipa Cara, šaljem Minu. Hvala. Kako ti misliš o Mini? Pa zadržaću za sebe. Ok, hvala, hvala ti. Čuli ste Stefana Mihića, sad ćemo čuti Martinu. Martina, dobroveče. Dobroveče Milan, dobroveče svim gledalacima. Ovako, hajde, krenut ću od Mine, pošto car nije tu. Što se tiče Mine, Mina je neko eto, koji je ušao ovde. Eto, neko ko sa stavom i karakterom. Iskreno mi se sviđa eto, njeno ponašanje i što je kulturna. Jedino eto što možda zameram je taj neki odnos prema možda i Milici i Mensuru, gde smatram da je to možda u nekim situacijama... Ne, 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 ne. Ti zameraš ovako. A mogu ja samo da kažem? Ne, moram ja odmah da pa ja, se sjeću. Pa ja ne mogu ovako znači, Milana, da rastim. Znači, Milana, ona meni zamera odnos mjera, ne Milici i Mensuru, ona došla u studiju i izvređala Milicu najstrašnije i rekla da će da je uništi ovde. Yes. Kad sam rekao da ću da je uništim? Kada, u studiju kad sam rekao da ću da uništim? Strašno, evo kad sam rekao da ću da uništim? Ja sam sad šokiran. I onda, ja sam davala intervjue, ja kad sam je rekao da ću bilo koga da uništim? Ja se čudim, kad je ona došla i govorila kako će sve da iznese o njoj, kako će sve sa dokazima, ovo, ono. Šta bro, kome, o Milici? Prvi put. Kome u studiju? Kad u studiju? Ti Martina, nemoj... Kada, u septembru Milane. Mesecu, pre evo, 7 mjeseci? Kad Milane, kad? Prvi put. Pa prvi put, da, tad sam ušla i rekla njoj direktno, to sam ti rekla još u septembru mesecu je bilo i izdala sam ovde nominacijama milion i jedan put da sam ja promenila mišljanje i da sam sam i sebi uskučila s nama kad sam to rekla zbog toga što imala prvi dan seksa sa Mensurom. To sam rekla i Milici, to za cijela kuća da je bilo u septembru, ne da pričaš da sad kad sam ušla. Ovako. Na kraju krajeva to je glupo. Da nastavim dalje. 20 dana. Dobro, nebitno mi je. Svakako nastavit ću dalje. Onako kako sam planirala da... Sad sam se iznervirala, nebitno nastavit ću da pričam kako sam i planirala. Ne treba ti njoj da zameriš šta ti je rekla. Kako mi štaru i tako meni to logičnije. Odnos sa Milicom i Mensurom. Dobro, ja sam... Ja mogu da završim. Ne zameri ništa, sve je... Ma čovjek, čovjek, ti reči, ti reči sam rekla, nisam stigla da kažem, vi skačete kao pareni. U svakom slučaju, mislim da ima lepo ponašanje, nisam me čula jednom da psuje, da je nekog uvredila, da je bilo šta loše rekla. Ponašanje je lepo, ima lepo ponašanje, smatram da je pedantna, da lepo izgleda. Jedino to što se tiče Milice, smatram da, eto već ako misli da ima 17 godina i da je dete, da eto i ona smatram da imala 17 godina napravila iste greške, da treba ja da ima razumevanja, dok s druge strane, smatram da je Milica tu donekle i sama kriva pričala neke stvari jer je Minu pominjala. Ja sam promenila, bila mišljenje, izvini da dodam. Kod Arka ja sam i tekako promenila mišljenje za 7 dana zbog Milicinog i tekako njenog pričanja i svega i to, tako da ne mislim da je dete. Dobro, u redu, ti si to iznala, zato želim i da pričam dalje, nebitno. U svakom slučaju, što se tiče, eto još i Mine i tog celokupnog odnosa sa Mensurom, mislim da, eto, ja lično, mislim da ona nema, sad možda eto mogu da kažem da su to možda neke uspomene u pitanju i da možda eto i ovaj i prostor istično vraća eto na taj neki odnos, ali da ona njega voli, mislim da ga ne voli, isto toliko to vidim i sa njegove strane da nema tu neku vrstu emocije prema njoj. Naravno, proveli su i dugo vremena zajedno i smatram da eto i te neke emocije s vremenom, eto mislim da je prošlo generalno neko dugo, eto koliko je prošlo 2 godine. Mislim, ja lično s te strane mislim da ti normalno došlo da zaradiš novac, da malo zavrtiš igru, da se sprdaš ovde sa ljudima, što naravno i trebaš, niko ne osporava, ovde svako ima pravo da radi što on hoće. Tako da, eto, s te strane, ne znam iskreno što bih dalje rekla, to je to. Što se tiče Filipa Cara, eto, Filip je neko za koga smatram da je i temperamentan i da za u trenutku da je izgori i kad treba i kad ne treba, da je njega najviše reči znaju da ukopaju, a posle toga legne sam sa sobom u krevet i bude mu žao. 300 puta ode za stolom i iznosio stvari najgrđe o ljudima i psovao ih i vređao, a posle toga im mu bude i krivo, tako da to je neki njegov temperament, da on ne zna da zadrži jezik za zube, da smatram da on i kada kaže nešto ne misli tako. Pošto se tiče isto njega, eto, u nekim pojedinim situacijama se divim i da smatram da to od svakoga od ukućena može da vrati na mesto. Bukvalno bez vriske, bez piske, normalno, eto, zna i da uvredi sve, ali eto, vrati sve na mesto. Nema možda neki prevelik pritisak zbog toga što zna tačno kako sa kim da postupi, kako da ih ugasi, da kažemo, i to toliko i sadalili na strane. Stvarno, uvek im se divim, gledam, znači, bukvalno ono, ustane neko hoće da prokomentariše, bukvalno im ne daju da ih bilo ko prokomentariše, a pogotovo to i mislim da tako treba da bude, jer ovde ne bi mogli da podnesu da im svako skače za vratu pored tih problema koje imaju. Eto, što se tiče isto njega, mislim da je izuzetno empatičan i da je velikodušan i da je stvarno nesebična osoba. Što sam iznosila napolju, mislim da samo eto, te njegove reči znaju mnogo da ga koštaju. Mislim da je jedan od kvalitetnih momaka u kući, samo što eto, samog sebe pokopao u nekim situacijama gde
krene tako s njegovim ti nekim tipičnim ponašanjem. Tako da ne znam što bih dalje pričala, nominujem ga, mislim, novim nominacijama pričam o njemu već milion i prvi put. Tako da eto, s njim sam bliže, nikad me nije uvredio, nikad mi ništa loše nije rekao. I da, vratila bih se časti na Minu. Za ovo što je rekla isto i za Taru, pošto se to pomenulo, to sam zaboravila. Kada je pričala to za Taru, da sam ja Tara 2 i slično, to ja smatram da nije tako. Naravno, ti imaš pravo na svoje mišljenje, to sam rekla bila i... Dobro, ja govorim na, ono, na kontu onoga što se prave klipovi gde se vi upoređujete i ponašanje, priča, ne glava, nego već telo, kao da znaš, sitnije ste, valjda, zato što ste povezani i ti i ona sa Nenadom, da, gestikulacije i sve to, i zato kompilacija klipova se pravi... Brzo priča, sličnosti. Možda, da. I fizičkog izgleda, ona je to iznala kao da, da sam ja Tarina kopija, znači ako je fizički izgledala da ne mogu da budem kopija, već ja to možda slično izgledam, ali to nema veze sa... Ja mislim da ona to misli u drugom smislu, u smislu da ja nju kopiram, da ja nju ponašam i slično. Ja sam to tako bar shvatila, ako misliš na fizički izgled, ne znam. Ali onda ne bi rekla da sam Tarina kopija, već bi rekla i podsećaš na Taru fizički i slično. Tako da, eto, sve strano, imaš pravo na svoje mišljenje, možda si mišljenje promenila, možda nisi. Meni to iskreno i nebitno. S vremenom ovde dosta sam promenila ovaj. Sad sam joj imala izlaganje. U svakom slučaju nikad me nije uvredio, nikad mi ništa loše nije rekao. Dok Mina jeste. Mina je ovako generalno draga i prijatna osoba, stvarno ima neku i prijatnu energiju, stvarno nije, i bez obzira što si rekla neke stvari, stvarno prenosiš neku pozitivnu energiju, to sam baš pričala i sa ukućenima. Tako da, eto, šalje Minu u izolaciju pored toga što to želiš, a s Filipom svakako bi ga ostavila. Hvala. Martina je poslala Minu. Sada ćemo da čujemo, šta mislite koga? MC Alex. MC Alex, tiše! Ovo je što... Dobro večer. Bolešti. Ja da se zahvalim što me nisu unijeli stvari. Ja šalim se. Što se tiče ove nominacije, ja ću biti kratka. Dobije Mekur Super Hugo, neku trenerku do Liga, pa daće. Ne nosi muške trenerke, pa. Što se tiče, krenut ću od Filipa. Evo, smatram da je stvarno dobar čovjek, da je neko ko je tu za i pružiti, i mislim da, ne, da kad bi pitala za nešto da me ne bi odbio, tako da smatram da je nesebičan. Što se tiče, aj kako ga nazivaju ovdje kapetan, mislim da je ovaj kapetan ne zna da plavi mirnim morem, da će oko njega, da se najbolje snalazi kad je bura. Da, kad je bura i kad je oluja. Tako je u ljubavnim odnosima. Mislim da se najbolje snalazi kad je neka, kad je pritisak i kad je neka napetost u pitanju. Što se tiče prijateljstva, evo vidimo da je tu sa Zolom, da je tu za ljude za koje smatra da su okej prema njemu i to. Brzo ću, nisam okej. Što se tiče Mine, eto, znamo se od Keca, dobro smo bile u Kecu. Nismo se nikad ni svađale, čule smo se i vani, vidjele par puta. Družile ste se? Kako? Družile ste se? Dva put smo se vidjele. Sviđa mi se ovakva Mina, nova Mina je super, staložena, dostojanstvena. Dopada mi se i njeno učešće i način na koji ona to sve vodi. Doduše, malo mi je mirno, nisam navikla, ali... Nije, nisam navikla. Da, činim se da će tu mnogo toga da se dešava, s obzirom da se dosta kontroliše. Što se tiče ove nominacije, ja moram poslati Filipa jer sam... Ne mogu prosto da Minu pošaljem. Pošaljem Minu, duže se i znamo i eto... Hvala ti. MC Alex je poslala Filipa Cara. Da čujemo koga će poslati Irma. Irma, dobroveče. Ja, kako mene prije Irme. Dobroveče, Irma. Ajde čujemo svoju nominaciju. Filip Car i Mina. Samo da iskoristim priliku da pozdravim svoje drugarice. Kiki, Meri, Mikija. Amera, volim vas. Irma, kušu Filipu prvo, pa ću jako, molim. Tami i tako dalje. Tanju. Tiše. Eto, vidite, čim ona ustane. A neka, meni to ne smeta, Milane, ja sam navikla. Prvo ću da pričam o Mini. Ali cijeloj ovoj situaciji... Jebi ga, tu sam skoncentrisana, sam na nju, trenutno malo prije... Irma, samo mikrofon oslobodi. Malo prije sam razmišljala... Jer tako ostane, prvo pušta zvuk. Malo sam razmišljala o cijeloj ovoj situaciji. Malo prije dok sam slušala Milicu kako priča i kako te izaziva,
misleći da ćeš ti na nju da napadneš u tom momentu, jasno mi je bilo namjera koju ona pokušava da izazove. Tačno se pretvorila nekako u tebe, znaš, copy paste, cijelo tvoje ponašanje, cijeli šablon, sve te tvoje aure koje su unijela, počela je da kopira i da imitira. Htjela je da izazove iz tebe revolt, da bi ona nastavila da manipuliše s mensurom jer je provalila kako i na koji način i da bi ona na kraju ispala ta koja je i mirna, i divna, i krasna. Ti si mi na neko koji je jako proračunat, na nekim tvojim postupcima koje si ovdje imala prema meni, onaj, u dva, tri navrata mogu bi se i provući da se kvara na neki način, ali ajmo reći da je bio to dio tvoje igre i želi da pobjediš u toj igrici, pa ti neću da zamjerim. Za sada, za sve ovo ostalo što vidim, mislim da si nekog, jako si lijepa djevojka, jako si inteligentna. Sve ovo, kao što sam rekla kada si ušla tek na podijeli tvog budžeta, mislim da si svima ovdje davala, čekaj da znaš, da si svima ovdje davala mišljenja na osobu i gledalaca i svega, međutim, vidim i kako si ušla, da si počela malo i da mijenjaš sliku, što je pohvalno, vidjet ćeš i sama da ćeš i vremenom da promijeniš sliku, ali opet kažem, što se tiče mene i tebe, taj odnos je na vi i meni s ove strane nekako odgovara. Što se tiče tebe i Mensura, on evidentno, mislim, on mene danas provocira u toaletu. Ja njemu, samo što sam u tebe spomenula, čovjek je učutao više, nije ni jednu više progovorio. Vidiš tako on meni svaki dan. One, po 50 puta minimalno. One, više nije ni spomenuo. Više ni spomenuo me nije. Više tako da mi je jasno bilo njegova reakcija da se mu itekako bolna tačka. Kada sam u Milicu tako u milijardu puta provukla kada bi me provocirao. Pošto on to svakodnevno... Uvodim velikom šefu, a ti isto produkcije da kažeš da ovaj čovjek više na metar ne prilazi meni, znači da možete na miru, želim svoj mir i to je to. Ok, sad sam da nastavimo. Miljana je zla koda u ovoj majicu na nekoj kampanji. Znači, kad god je tako danima po kući, pošto on poprilično jedno, evo sad 8. mjesec ide po kući, tako ko ne provocira. Tišina ljudi, gdje ćeš bebice? Tiho, čula se otprilike kako to izgleda bez ikakvog razloga. Kada bi me u Milicu spomenula, ne bi baš učutao. Okej, aj samo da ih popriču sam. Totalno bi drugačije odreagovao. Njegove reakcije su totalno drugačije. Ja sam ozbiljan psiholog i vrlo dobro poznajem Mensura i znam šta ga boli i šta mu se trenutno vrzna po glavi. Vjerovala ili ne? Ja mislim da ti sada s ovim, sada što radiš, mislim iskreno, pošto te izaziva već ova gospođica i na takvom način Klaran pokušava da izmanipuliše s ovom situacijom, ja bi iskreno da sam na tvojom mjestu poslije svega ono koliko te prozivala bi prišla Mensuru na bilo koji način i pokazala joj djelje mjesto. Ja mislim da ti to možeš, ti smiraš, ali i računaš i kako tražiš trenutno taktiku. Tako da vidim s tvoji oči i gestike mimike te kako čitam i kad lažeš i znaš šta si spremna tako. Da, neka to bude moje mišljenje trenutno o tebi što se tiče mene, kažem ti ispala si kvarna, ali ajde da budem blaga, a bez ikakvog razloga, ništa ti nisam učinila, onaj... Ovako ću da te okarakterišem, kažem da imaš jako lijepe neke, okarakterišem da imaš neke lijepe osobine, onaj nisi škrta, onaj, to je pohvalno, stvarno nisi, na osnovu toga ja mnogo toga mogu da izvučem, ali da si namazana i da imaš ovo što sam sve navela i te kako imaš i 3000, znači posto tvrdim, da je sve ovo istina što sam navela. Od početka tvog ulaska biti sanje, svako od tvog poteza koji je tekako bio proračunat i postavljen sa jednim određenim razlogom, a vjerovatno je i pozadina. Sve na svoje mjesto. I nekako da se i ti pokažeš u nekom drugom svijetu. Ajmo sad, Filipe. Čekajte ljudi, ajde da čujemo njenu nominaciju. Jako si naporan čovjek. Mnogo me smaraš. Ne razumijem, malo prije sam ti rekla za stolom, ne razumijem što to radiš kad nemaš od tog ništa, praviš mi probleme koje nema potrebe da mi... Da, istina je, hvala ti na cigareti, to je tačno. Kažem ja svima ovdje tražim cigaretu, to nije sporno, ja to od prvog dana govorim. Nema potrebe da mi neke praviš probleme, nema potrebe da ja dobijam svakodnevno neke poglede od toga kad prođem u kupačim, kad ovo, kad ono. Nema potrebe da prebacuješ na mene neku sumnju. Ja se jako nelagodno
osjećam, te osobine koje pokušavate meni onaj, da prepišete, mene jako nerviraju, one meni ne pripadaju kao ličnosti, ne pripadaju kao mom karakteru, ja sam previše dostojanstvena žena za mnoge stvari, ali hoću nešto da ti kažem, interesantno mi je bilo malo prije posmatrati Dejana kako se suosjećao s tobom kao šatro zbog Dalile i samim tim je pokazao da itekako misli da na Daliliju da itekako da mu je stalo do nje, davajući ti neki gaz. A bilo mi je jasno, Aleksandrina faca, kako te je mjerkala i kako te je posmatrala dok te je nominovala, to mi je iskreno rečeno dok te ostavila, tu i sačuvala. Moglo mi je samo dovesti do zaključka da je izmanipulisana one s Dejanove strane. I, pa priča ti o meni, pusti druga. Hoću da navedim sve ovdje što sam posmatrala, kao i tebe kako si odreagovao. Kao što sam isto vidjela po njoj da je možda tad vraćala Dejan i pokušavajući da ga pravim ljubomorni. Ti si, Filipe, stvarno ko nije škrt, dečko, ti si, stvarno imaš neke lijepe osobine. Temperamentan si, riječit si, elokventan si, inteligentan si. Imaš stvarno jako jednu dobru pozadinu i jednu lijepu podlogu koji vjerovatno potiče iz porodice i žalosno je kad to nekako, razumijem i zbog čega ti, ja vjerujem, ja znam zašto ti odreaguješ tako i znam zbog čega imaš te izlive i bijesa i svega i te kako kapiram, ali hoću da ti kažem da Dalila je neko ko također ima lijepe osobine i oba dvoje imate jako lijepu podlogu da biste napravili nešto mimo ovog realitija. Dobru podlogu imamo oboje. Mislim da bi se i neke stvari tek tada mogli da iskristališu i da postave na svoje mjesto. Oboje ste opasni realiti igrači. Oboje imate puno utakmica odigranih. Oprilike. Ali samim tim ovo što ti govorim, hoću ti reći da ti dam do znanja da trebaš da se držiš nje i da mislim da trebate da ostanete u vezi, da na neki način spustite loptu. Da se razjebemo totalno. I jedno i drugo, ne, da nađete zajedničku. Ja mislim da dva inteligentna čovjeka mogu itekako da nađu zajedničku riječ koja može dovesti do nečega lijepog. Koja ti misliš da bi to bila zajednička riječ da mi nađemo da nas spasimo? Ajmo reći da je veza vaša jedna firma koju oboje, a vi ste radnici koje morate oboje da doprinosite tom projektu da bi ta firma napredovala prije svega, a isto tako čekaj da završi. Oboje imate neke osobine na kojima trebate da radite i te kako možete. Ljudi, pusti neka pričaju. Oboje možete, vidi, vas dvoje imate, ajmo ovako reći, vas oboje imate zajednički cilj i zajednički interes. Sve dok je zajednički cilj, dok je zajednički interes u pitanju, vi možete puno toga da napravite. Ali ja opet kažem, znam šta govorim i ti znaš da je ovo itekako ima ozbiljnu težinu. Da, zna i ona, znam i ja. Znate, tako je. Ali ja stvarno vam želim uspjeh kao jednom paru, možda u budućnosti budete stupili u brak, ali kažem ti opet, sve dok imate takve osobine, lijepe osobine, sigurno dobar temelj za neku osnovu, neku za nečeg lijepo što bi moglo da prosperira u budućnosti. Ja vam stvarno želim svu sreću, ali jebi ga. Ja ne dam na sebe i ja neko sam ko neće nikoga pustiti ispred sebe. Hvala. Hvala, kog ćeš poslati? Hvala, Irma. Kog je poslala? Irma, poslala si Filipa. Ne. Poslala sam Minu. Irma je sačuvala...